Moje ime je Irena Stipetić i radim kao samostalni referent prodaje i PR. Sveukupno sam nosila naočale i leće 35 godina, 15 godina naočale, a sve ostalo leće. Imala sam dioptriju -6 jedno oko i -3,5 drugo oko. Sam nosila naočale, smetao me taj estetski dojam. Smetalo me da nešto nosim na licu, da brišem stalno te naočale. A za leće me smetalo to što sam ih svaku večer morala skidati i stavljati, a na kraju krajeva i ta financijska situacija da su leće dosta skupe, ali i nisu baš kvalitetne. Liječnik mi je preporučio i LASIK metodu zato što je ona vrlo pouzdana i precizna. Zahvat je trajao 10-ak minuta, nije bio bolan. Baš sam ugodno iznenađena. Osjećala sam samo u određenom trenutku možda onako mali pritisak, ali sve je proteklo u najboljem redu. Drugi dan poslije operacije sam bila jako iznenađena da ja u stvari vidim, a da ne nosim leće niti naočale i nisam u stvari mogla vjerovati. Zahvat koji sam napravila je promijenio moj život na način da sam se riješila tih opterećenja, skidanja, stavljanja leća, naočala, da mogu slobodno gledati u sunce, da mi ništa ne smeta i na neki način u šali znam reći da sam doista progledala, a onda vam sve krene u životu bolje. Optical Express sam odabrala zato što sam na internetskim stranicama pronašla njihovu stranicu. Dojmilo me to što je pregled besplatni, to me motiviralo. Kada sam obavila besplatni pregled, uočila sam da Optical Express jednom mjesečno daje besplatne operacije. Ispunila sam kućicu sa svojim podacima i bila sam vrlo ugodno iznenađena kada su me zvali i rekli da sam baš ja ta koja sam dobila zahvat u njihovoj klinici. Svojim prijateljima sam već preporučila kliniku Optical Express iz razloga što sam stvarno jako zadovoljna i zato što sam baš ja ta osoba koja mogu iz svog vlastitog iskustva im to sve ispričati, a oni imaju puno pitanja i neki od njih su već bili, a neki su u dilemi da li da dođu ili ne, još im samo malo treba hrabrosti.